Hoću tortu sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, raščešljat ću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste vidjeli moj kuhinjski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom. A zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Kako se zabavno trese ova žele torta. Odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo je da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću iseći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lepu zoraku s pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nije samo čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lepu zorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. Neverovatno. Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. Kevin, ne preteruješ. Sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liv, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. Što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. Ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno. Znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika.
A meni su se sve torte svidele. Dakle, svi su pobedili. Čestitam! O, kako lepo! Prva pobjeda je zajednička, pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. Bako, pogledaj! Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. Taman, potrebna količina. Hvala, Pile. Dakle, skuvao sam jaje. Kako vruće! Da, sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu, da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam ih hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. Bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? Stvarno? A malo sam zadremala. Valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, Bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema šta da radim. Znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. Gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A Liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. Vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? To su šarena jaja. Sad ću probati. Nije loše. A šta je ovdje? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je posljednje jelo. Ovdje treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. Čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. Ne. Spalila sam sve okolo. Pa onda pobjeda je Kevina. To, znao sam da će se Liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. Naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. Sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A moj koktel je spreman. Wow, Bako,
ti si super! O, stale lubenica, a mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati! Ajuj, moje zube! O ne, bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si! O, imam ideju! Sipat ću čokoladne bombone u činiju, zatim oreo kolači. O da, obožavam ih! I posle ću dodati mlečnu čokoladu. A malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz svake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo! O, ne, šefe! A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zaneo. O da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. O, naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? O, lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? O, ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. O, pobjeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te. Čekajte još malo. Spremite za mene pečeni mančmelu. Mnogo ga volim. To mogu raditi zatvorenih očiju. Mančmelu na vatri, mogu je to? Šta? Zar je to jelo? Pa, Linda, nadam se da voliš jagode, jer će moj mančmelo biti od jagode. Prvo meljem jagode u blenderu sa želatinom, šećerom i vodom, dok ne dobijem pire od jagoda. Odlično, sad ga treba prokuvati malo. Dok se sprema, uzet ću 2 jajeta. Treba odvojiti 2 belanca i umutiti ih. Naravno, uz pomoć miksera. Dodat ću pire i sve to dobro promešati. Najbolja sam u kuvanju, a šta je kod ostalih? Gledaj svoje poslatina, a ja ću pogledati kako se snalazi Kate. Što bih pravila mančmelu kad ga uvek imam kod sebe? Sipat ću ih na tanjir. I naravno dodat ću nutelu. Ko ne voli čokoladu? O da! Tog će biti dovoljno. Učite od mene, bako. Jao, Kate, ne valja jasti toliko šećera. To nije hrana. Pa dobro, baka ima svoje trikove. Prvo ću skuvati jaja. Sad ću ih očistiti od ljuske. I učiniti da budu kvadratna kao na Lindinoj slici. Stavit ću ih na štapić i posuću slatkim srcama. Pa, valjda liči. Šta Tina radi tamo? Stavljam buduće mančmelove u kesicu za šlag. Sad ću uz njenu pomoć spojiti 2 polovine banane. I naravno dodat ću krem. Kako je lep. Imam 5 takvih banana i svaka različitog ukusa. Malo čokoladnih konfeta. I šarenih. I još takve. I ove.
O ne, to je so. Vreme je steklo, dajte mi da probam. Wow, kakva lepa jela. Kako lepo mirišu ove banane. Želim da probam. Čekajte, zašto su slane? Ne, to uopšte nije ukusno. Šta je sljedeće? O, marshmallow od bake. Fuj, je li to kuvano jaje? Žao mi je, bako, ali to uopšte nije to. O, koliko čokolade. Kate, znaš šta ja volim? Baš ukusno. Šta može biti bolje od marshmallowa sa čokoladom? Kate, tvoje jelo je najbolje. To? Ko je najbolji? Ja sam najbolja. Dakle, sad želim ovakvu lizalicu na štapiću. Hoćete uspjeti? Naravno. Opet slatkiši. Karamela, ovog puta neću napraviti grešku. Dobro. A boje će mi trebati kasnije. Prvo treba skuvati karamelu. Potreba nam je šećer i voda. Sve to treba skuvati u šerpi. A bitno je ne zaboraviti da mešam. O, dobro mi ide. Ali hrana ne može biti bez vitamina. Tako da ću uzeti jabuku i stavit ću je na štapić. Ovako. Što? Neko je zagrizao. Ok, uzet ću drugu. I ova isto. I ova. Kate, prestani da jedeš moje jabuke. Ova je lepa. Nju ću uzeti. Sad ću je umočiti u karamelu i okrenuti nekoliko puta. O da, kakva lepota. Jabuka u karameli? To je dosadno. Sad ću vam pokazati kako treba. O, moja karamela je taman spremna. Sipat ću je na papir i dodati u barice različite boje. Ovako. Neke šarene mrlje. Ne gledajte. Stavit ću rukavice i napraviti od karamele šareni štapići. Odlično. Skupit ću svih 6 boje zajedno, a onda ću napraviti od njih jednu veliku kobasicu. A od ove kobasice ću napraviti lizalicu baš kao na slici. Oho, baš lepo. A šta ja da radim? Možda imam negdje gotovu lizalicu? Ne, to nije to. Ovo je uopšte pastera. Smeće? A, mrtav pacov. Pacov kao pacov. Šta sad? Ništa ne odgovara. O, žvaka, tačno. Sad ću je sažvakati i napraviti lizalicu od nje. Negdje sam imala štapić. Da, evo ga. To je to. Nije loše. Ostaje da nađem omot. Evo ga. Zamotat ću i to je to. O, baka i Tina se svađaju ko je bolji. Stvarno imaju dobra jela. Vreme je isteklo. Jao, kakva lepota. Probat ću prvo lizalicu šefa Tine. O ne, pala i razbila se. Mogla si je napraviti malo sigurnijom. Da vidimo šta je kod Kate. Čekajte, je li to i žvaka na žvaka? Fuj, na njoj su tvoje sline, odvratno. Wow, a to je jabuka u karameli. Probat ću. Bako, nadmašila si samu sebe. To je neverovatno ukusno. Pobedila si. Ja, pa naravno, ko će još? Baka je najbolja. Dosta je bilo slatkog. Sad mi se jede meso. Želim veliki odrezak. Odrezak? Kako se sprema? Tako je, dušo. Moraš jesti meso da porasteš. Najbolja sam u spremanju mesa. Već sam počela. Rano se raduješ. Nećeš zaobići baku. Pa ne izgleda tako teško. Pokušat ću ja. Čudno, potpuno je hladan.
A ako probam sa dve ruke? Ništa. Kakav je to miris? Moje ruke! Pekla sam ih. Kit, šta ti je sa rukama? Ne brini, baka uvek ima komplet prve pomoći sa sobom. Čekaj. Eto, našla sam zavoj. Moram ti zaviti ruke. Prvo levu, onda desnu. Dobro je. Hvala, bako, ali šta sad da radim s ovakvim rukama? Ne mogu ni meso da uzmem. Prokletstvo. Nisam sigurna da će moja unuka moći da pojede tako veliko pače. Tačno, napravit ću od toga mleveno meso. O da, ispalo je odlično. Ali to nije sve. Uzet ću kalupi i sipat ću u njih mleveno meso. Ovako. Bako, to nije odrezak. Potreban je ceo komad mesa. Stavit ću ga u roštilj i čvrsto ću ga zatvoriti. U međuvremenu ću ukrasiti tanjir na svoj tajni način. Par kapi sosa, a sad tanjir treba zavrteti. Lepota. Tako je, polako. Skoro sam uspela. Ne. Pa zašto je baš kod mene moralo pasti meso? Ok, dok niko ne vidi, podignut ću ga zubima sa poda. Eto, sad ga mogu pržiti. Uspela sam. O, moje pljeskavice su spremne. Joj, kako vruće. Uzet ću ih kleštima. Kako lepo miriše. Ne postoji ništa bolje od bakinih pljeskavica. I naravno sveže povrće sa vitaminima. Odrezak je savršeno pečen. Odmah sam rekla da sam najbolja u spremanju mesa. Peršun za ukras i to je to. Jo, zar mora ići dim odavde? Kate, zapalit ćeš sve ovde. Jao, na šta liči tvoje meso? Neka bolje ostane tamo. Kako lepo miriše. Još više sam ogladnila. Kakvo neobično serviranje. Ugalj? Ne, hvala, Kate. Bolje da probam bakine pljeskavice. Miris iz detinjstva. Probat ću. O da, to je vrlo dobro. A šta je ovo? Oho, odrezak kao iz restorana. Odseći ću komad i umočiti ga u sos. Jao, kako ukusno. Ovo je definitivno najbolje meso na svetu. To, konačno je neko primetio moj talenat. Želim tortu sa svojim omiljenim Skittles bombonama. Lako, a bitno je ne štedeti bombone. Treba ukrasiti svu površinu torte. A onda će biti mnogo lepa i slatka. A da bombone ne padnu, uradit ću još nešto. Moram napraviti testo za to. Treba mi brašno, mleko i jaje. A sad to sve dobro mešam. Skoro sam završila. Sad testo treba razvaljati i seći na dugačke kriške. Tako je, odlično mi ide. Ovim trakama ću pokriti bombone. Sad torta može da ide u rernu. Svaka mi čast. Sad se mogu odmoriti. Ne valja spavati tokom kuvanja, to je neodgovorno. Jel vam se sviđa moja tortica? Pogledajte kako je lepa i ravna. Ali to nije sve. Želim da sva torta bude šarena. Da bih to uradio, treba će mi fen za kosu, uz pomoć kojeg ću rastopiti boju sa bombona. Savršeno. Ostalo je samo dodati bombone. Tako je. Jao, izgleda da je torta spremna. A vreme je da je izvadimo iz rerne. Sigurna sam da će se Betty dopasti ova lepota. Dala sam sve od sebe.
Nije loše, ali moja torta je svakako bolja. Mislim da je to pravo remek delo. O da, čekajte, moram i ja da spremam. Moram hitno ukrasiti tortu slatkišima. Zato ću koristiti specijalni uređaj. Ali, kako upravljati ovim? Treba mi bombone na torti, a ne po celoj sobi. Ups, pa to je to. A Betty, vreme je da zabereš ko će biti pobednik. Prijetno. Wow, sve torte su veoma lepe, osim one što je Emma napravila. Ali možda je barem ukusna? Pa nije obična torta. Da vidimo kakva je ova torta. To je mnogo bolje. Bako, tvoja torta je veoma ukusna. Ostalo je da probam torticu kuvara Zaka. Izgleda mnogo dobro. O, da, a ukus je još bolji. Poješću svaku bombonu. To je nerealno ukusno. Zak, pobedio si. To, znao sam da će tako biti. Ovaj put mi se jede torta od lubenice. To je veoma zanimljiv izazov za mene. Nadam se da ću smisliti kako da napravim tortu od cele lubenice. Tačno znam da prvo treba skinuti koru. Za tortu će mi trebati samo pulpa. Skinut ću koru uz pomoć specijalnog uređaja. Tako je, odlično mi ide. Gotovo. Sad treba isteći lubenicu u obliku kora za tortu. Jao, a ja se neću tako mučiti. Uradit ću sve mnogo lakše. Samo ću isteći lubenicu na pola. I izgnječiti pulpu. Tako je. Zatim ću dodati malo želatina u jednu polovinu. Bitno je sve raditi pažljivo. Cool, Bako. A ja ću razbiti svoju lubenicu ovim. Tako je. To je baš zabavno. Pazi, sve ti leti na strane. Jao, izvinite, malo sam se zanela, ali ne brinite, skoro sam završila. Pogledajte kako privlačno izgleda ovaj deo lubenice. Ali neću ga tako servirati. A bit će mnogo bolje ako ukrasim lubenicu različitim slatkišima. Onda će da ličiti na pravu tortu. Marshmallow. Onda lizalice i gumene bombone. Tako je. Nemate vi pojma. Svi znaju da prava torta mora imati nekoliko spratova. I ja ću imati baš takvu tortu. Tako da ću svaki sprat lubenice zalepiti uz pomoć kreme. Zatim kremu treba izravnati. Također bi bilo lepo dodati malo boje. Dole će moja torta biti zelena, a gore crvena. Odlična kombinacija boja. Izgleda dobro. A moje žele od lubenice je spremno. Jedina sam spremila nešto tako neobično. Torta ne mora biti neobična, pre svega treba biti ukusna. Moja torta izgleda kao prava lubenica. Napravio sam i oči. Ispalo je baš slatko. Betty, vreme da zabereš najbolju tortu. Ema, šta si to uradila? Samo si nabila bombone u lubenicu? A nije ni to loše, naravno. Ali drugi su se trudili mnogo više. Ni ukusni nešto. Jela sam i lepše torte. Da vidimo šta je kuvar Zak spremio za mene. Njegova torta izgleda predivno, ali da li je ukusna? Neverovatno je. Ostaje da probam bakinu torticu. Sudeći po teksturi, to je žele. Da,
pravu sam, to je žele od lubenice. Obožavam. Bako, ovaj put si najbolja. Jao, baka je najbolja. Ovaj put spremite mi tortu sa mojom lutkom. Sa lutkom? To će biti teško. Samo ne za mene. Zar me niste prepoznali? To nije lutka, to sam ja. A, unuko, tako je. Ja ću koristiti voće za svoju tortu. Treba mi puno voća. U suprotnom, tortica neće biti tako slatka kao moja unuka. Pogledajte, odlično mi ide. Ostalo je napraviti frizuru i to je to. Ideja je cool, ali to uopšte ne liči na Betty. I ja isto mnogo volim voće i bobice. Nemam vremena za časkanje, moram početi da radim. Za to će mi trebati ruke. Napravila sam oči, a ovo ću pojesti. Baš ukusno. Evo ih, žele oči. Od ovog ću napraviti usta. Mislim da izgleda baš slatko. Ostalo je dodati žele kosu i to je to. To liči na neko čudovište. Pre nego što počnem da radim sa tortom, moram promeniti njen oblik i učiniti je okruglom. To sam brzo uradio. Sad mi treba lutka koju ću staviti u ovu tortu. Pogledajte. Torta će biti kao velika lepa haljina. Skoro sam završio. Treba što više šlaga i kreme. Tako je. Ali lutka je plastična, nije jestiva. Gledajte svoje posla. Znam šta radim. Ostalo još malo. Preostalo je samo sipati sirup. O da, to mi je omiljeni trenutak u kuvanju. Jeste spremni? Sad će biti veoma lepo. To je to, sve je spremno. Idemo. Betty će biti oduševljena. A Betty, prijatno. Sviđa mi se svaka torta. Ali probat ću prvo ono što je baka spremila. Ukusno. Ema, šta si ti spremila? Zašto ova torta ima tako strašno lice? Ne, to sigurno ne liči na mene. Nadam se da je ova torta barem ukusna. Obična je, jela sam i bolje. Ostaje da probam posljednju tortu. Ona izgleda najbolje. Baš mi se sviđa ova lutka, liči na mene. Sad ćemo saznati da li je ova torta ukusna. To je nerealno. Zak, čestitam na pobedi. Da, ja sam najbolji. Dakle, jede mi se šarena torta. Slatka, ukusna i lepa. Joj, to će biti teško. U stvari, to je lako. O, to ja mogu. Dakle, spremit ću baš dobru tortu. Treba mi brown šećer i voda. A sad ću to sve promešati. I šta to radiš? Zanimljivo. A sad će mi trebati nekoliko čaša. Sad ću vam reći zašto. Sipat ću tečnost u njih. A onda ću dodati boje. U jednu čašu ću dodati crvenu, u drugu naranđastu, žutu i tako sve boje duge. Jao, radiš neke gluposti. Ja ću uzeti slatkoću od voća. Koristit ću ono što je zaista korisno. Uzet ću jabuku,
Sadrži puno vitamina C. A sada treba izvaditi sredinu. Da, tako je. Oho, ja ću samo namazati kore šlagom. To nije duga, ali imat ću tortu zebru, beli šlag i tamne čokoladne kore. To je to. A da bi barem malo ličilo na dugu, koristit ću ove divne slatke konfete. Gledajte, to izgleda prelepo. Ja ću sve raditi profesionalno. Sipat ću sve boje u kocku. Eto, sad imam prelepu šarenu kockastu tortu. Gledajte. Svaka mi čast. Ali ostalo je to sve ukrasiti. Ukrasit ću svoju tortu čokoladom. Ali neobičnom. Uzet ću čokoladu svih boje duge. Izmrvit ću je. A dalje, rastopiti. Uradit ću to u mikrotalasnoj. Rastopit ću nekoliko čokolade odjednom, da ne gubim vreme. Sada treba samo sačekati. Da vidim. Ja sam završila. Oho, kakva torta. Izgleda veoma zanimljivo. Aha, baš je smiješna. Vreme za eksperimente. Pitam se da li će da skače. Oho, stvarno? A šta to radiš? Prestani. Ma daj, bako, sve u redu. A jao, skaču po celoj kuhinji. O ne, razmazao mi je tortu, kakav užas. Oho, kakve lepe torte zna da sprema šef. A meni ništa nije uspelo. Moje torte je uništena. Dobro, pokušat ću da sastavim to sve. Dakle, moja čokolada je spremna, divno. Sad ću praviti ukrase za tortu. Za to će mi trebati Simple Dimple. Sipam malo čokolade ovdje. I ovdje. A dalje treba sačekati da se čokolada stvrdne. Dok se moje figurice spremaju, namazat ću tortu belim filom. Ovako. Mislim da je to dovoljno. A sada treba to sve razmazati uz pomoć profesionalne lopatice. Eto, jabuka je spremna i izgleda baš lepo. A sad mi treba džem. Kakva torta bez slatkog džema. Celo leto sam brala bobice za svoje unuke i kuvala džem od njih. Stavit ću džem u jabuku i zatvoriti je. Eto, jabuka kao da je cela. A još ću staviti štapić da bi ga bilo zgodnije jesti. Jao, baš slatko. A šta treba dalje? A, tačno. Dodat ću brašnu u šerpu. A zatim vodu. I mešam to sve. Tako se pravi domaća karamela. Samo što nedostaje boje. A želim da moja torta bude šarena. O da, odlično mi ide. Preostalo je umočiti jabuku u ovu crvenu karamelu. Tako je. A sad je treba pažljivo izvući i bit će super rezultat. Ja sam genije apstraktnih oblika, a za lepote ću dodati gumene oči. To će biti baš dobro, a barem smešno. A još ću napraviti žele usta. Divno, nadam se da će se malom dopasti to. A ja ću imati lepe ukrase u obliku šarenih krugova. Pogledajte, moje novo kulinarsko remek delo je spremno. Oho, sve torte su nevjerovatne. Jao, šta je to? Da li se to može jesti? Probat ću. Baš je lepo. Da, sviđa mi se. Odseći ću sebi pače. Da, nije loše. A to je neka zanimljiva jabuka. Zalepila se, ali nema veze. Svejedno ću je probati. O, da. Ova jabuka je predivna. Lepa i slatka. Hvala, bako.
Posljednje jelo izgleda također dobro. Oho, to je žele ekstra. Jao, ova torta je najukusnija. Ovo je pobednik, čestitam. Pobedila sam, ali nisam ni sumnjala. A sad mi se jede Happy Meal. Ovakav. Okej, lako ću to spremiti. To nije zdravo. To je elementarno. Samo ću ga poručiti preko telefona i to je to. Za takvo jelo ću napraviti domaći hamburger. Za to ću uzeti meso, iseći ga i provući kroz mlinu za meso. Naravno da ću sama napraviti pljeskavicu, ipak sam profesionalni kuvar. Mleveno meso je već spremno, sad ga treba staviti u ovaj kalup da bih dobila super pljeskavicu. Da, planiram da napravim veliku pljeskavicu. Mali će biti oduševljen. Dakle, sad treba ispržiti ovu pljeskavicu. Uradit ću to na roštilju. Zapalit ću vatru s pomoć šibica. To je jednostavno. Da, svaka mi čast. Sad mogu peći pljeskavicu. Biće ukusna i lepa. Ovim hamburgerom mogu nahraniti ceo vrtić sa decom. Jao, šta sve neće izmisliti? Ja opet želim da spremim zdravo jelo, tako da ću koristiti puno povrća. Uzet ću i paradajz i krastavac. I papriku i salatu. Baš je lep krastavac. Dakle, povrće je tu, sad ga treba poređati. Gledajte kakva lepota. Zar to nije bolji hamburger od vašeg? Ali to nije sve. Ipak nedostaje šargarepe. Iseći ću je i staviti pored. Da, odlično. A sad ću to sve lepo spakovati u svoju korpu. Da, moje jelo je najlepše, ali nešto nedostaje. Smislila sam. Sad ću isplesti zeku za malog, jer u svakom Happy Mealu mora biti igračka. O da, to je preslatko. Ma nemate vi pojma, gledajte kako treba. Ko je naručio hranu, gdje da idem? Šta se tamo čuje? Učinilo mi se. Eto, izvolite. Hvala. Čekajte, zašto hrana izgleda ovako? Da li moram sama to sve da sastavljam? Ne, moja ideja je propala. Treba hitno nešto smisliti. Imam ideju. Kako sam mogla zaboraviti na vafle? Sad ću ih politi šlagom. Dodati bombone. Čokoladu. I još šlaga. A gore sipam preliv od jagoda. I stavljam vaflu. O da, to je pravi hamburger. A umjesto pomfrita ću staviti malo slatkih štapića u kutiju. Da, sad je sve super. Odlično. Moj Happy Meal je spreman. Jao ne, treba mi još igračka. Imala sam ovdje nešto. Da, imam pokeball, može. Stavit ću unutra i to je to. Dakle, moje ogromne lepinje su spremne. Baš lepo mirišu. Dakle, mogu početi da sastavljam hamburger. Prvo mi treba kečap. Njega vole svi. Dalje idu krastavci. Paradajz. Salatu. I naravno pljeskavicu i sir. A gore drugu lepinju. Ali osim hamburgera treba spremiti još nešto. Happy Meal nikako ne sme biti bez pomfrita. To znaju svi. Tako da ću uzeti specijalni uređaj koji će mi pomoći da spremim krompirići. Moj pomfrit će biti izvanredan. Treba ga samo ispržiti u fritezi. To je to. Prebacit ću svoje krompiriće ovdje. O da, svaka mi čast. Ja sam najbolji kuvar. Jao, šta je to? Smatram da ukusne hrane treba biti mnogo. Dakle, ostalo je staviti moj hamburger. I naravno treba igračka.
Završila sam. Ого, to je neverovatno. Ovo jelo je super. Šargarepa. Fuj, ne, mrzim šargarepu. I hamburger izgleda nekako čudno. Okej, probat ću ga. Jao, koliko povrća, fuj. Ali zeka mi se mnogo sviđa. A šta me čeka u ovom velikom pakovanju? Jao, pomfrit je super. O da, mnogo mi se sviđa. Šta još ima tu? Oho, to je ogroman hamburger. Dođi ovamo. Verovatno je mnogo ukusan. Jao, da, neverovatan je. Oduševljen sam. Jao, igračka je baš slatka. To je Zeka robot. Ne znam ko je to smislio, ali svaka mu čast. Ekstra. Dobro, sad treba probati treće jelo. Šta je tu? Opa, lizalice. Obožavam ih. A šta je sa hamburgerom? Oho, prvi put vidim ovakav hamburger. Tu su i bombone i čokolada, pa čak i vafle. Odlična ideja. Ali moram pogledati igračku. Kakva je? Ma dajte, to je pokeball, pravi pokeball. Unutra mora biti Pokemon. Sad ću ga baciti, moram proveriti. Pika. O da, to je Pikachu, super. Ovo jelo je najbolje. Stvarno? To? Pobedila sam. Ovaj put želim samo Nutellu. O, to mogu? Dobro, dušo, spremit ću ti lep čokoladni namaz sa orasima. A ja, kao uvek, imam svoj profesionalni recept. Dakle, šta imam ovdje? Da, ovakva zrna kakaa. Miris je nevjerovatan. Napravit ću namaz od čokolade i oraha na najvišem nivou kuvarske veštine. Stavit ću zrna u ovu drobilicu. Domaća Nutella će biti mnogo lepša nego kupovna, a verujte mi. Potrebno je samo samljeti kakao zrna u prah. A sad mi treba orasi. A brzo ću ih očistiti. Ja sam majstor u tome. A gledajte. To je to. Sada treba pomešati orahe i čokoladu. Odlično mi ide. Što bih se mučila kad mogu samo ubaciti kašiku u teglu? Jao, kakav miris. A ne mogu da odolim, moram probati. Jao, divno. Dobro, ako pojedem jednu kašiku, neće ništa biti. Pa čak jako dve. Tegla je velika. Jedi, dušo. A baka će očistiti orahe. Jao, to nije baš lako. Dobro, dok niko ne vidi, otvorit ću orahe uz pomoć svoje veštačke vilice. Da, odlično mi ide. Baka je mnogo pametna. Samo sam i ja mogla da smislim to. I tebe ću otvoriti. Hajde. Joj, bako. Ups. Pazi, bako. O, ne. Jesam li pojela svu Nutellu? Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Sad ću rastopiti milku u čajniku. Dodati mlijeko i to je to. Moja Nutella je spremna. Ali niko neće biti bolje od mene. Napravila sam prelepu domaću čokoladnu pastu. 100 puta je bolja od kupovne Nutelle. Pogledajte kako je lepa. Dodat ću je ovdje i zagrejati. O da, ukus je nevjerovatan. Bellissimo. Dakle, sada treba izmrviti ove orahe. Koristit ću čekić. Tako je. Eto vam. Eto. Fuh, umorila sam se. A sada sve orahe ću staviti u teglu. A dalje ću uzeti maslac. Jao, obožavam ga. Odseći ću komad.
I promešati to sve. Jao, šta to radiš? To se zove čokoladni fondi. I ja sam skoro završila. Samo što moj namaz ne liči na čokoladni. Dodat ću malo kakaa i mlijeka. Da, sipam sve unutra. A onda mešam to. O da, veoma lepo i ukusno. A sada treba lepo spakovati svoju nutelu. Ovako. Jel vam se sviđa? Odlično, završila sam. Jao, šta je to? Nije loše. Jao, dušo. Šta to radiš? To je užas. Ne mogu ništa da uradim. Ne isključuje se. Sve je izgorelo. A gde je utičnica? Treba naći utičnicu. Evo je. Hvala ti puno, bako. Nema na čemu. Završili smo. Prijatno, dušo. Oho, svaka čast. A šta je ovo? Moram probati. Izgleda vrlo neobično. A ukus je dobar. Oho, to je topla čokolada, prelepa je. Mnogo mi se dopala. A ovo je bakina tegla. Prepoznao sam njeno pakovanje. Jedva čekam da probam njenu čokoladu. Izgleda vrlo ukusno. I ne samo izgleda, ekstra je. A šta je ovo? Shvatio sam, to je čokoladni fondi. Treba nešto umočiti u čokoladu, uzet ću marshmallow. Užas, kako vruće. Opekao sam se. Dakle, ovo mi se nije dopalo. Bako, pobedila si. Jao, hvala ti puno. Najbolja sam. Jao, kakav mališan. Da, kakav lepotan. Wow. Kako velik, super. Tracy, čini se da ti se nije posrećilo. Ma dajte. Kako je zanimljiv. Hajde da skinemo omot. Aha, tako je. Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. To je jako ukusno. Čekajte. Wow, nevjerovatno. Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak. Oduševljena sam. A evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj. Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. O, da. To je divno. Čekajte, sad je moj red. Dobro, prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. O, da. To je nevjerovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, a Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot. I... O, neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta, treba će mi palica. Bam, bam, bam.
Baš me zanima šta je unutra. Da vidimo. Wow! Pogledajte, devojke! O, kako je divan! Jako želim da ga pomazim. Da, i ja. Jao, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? O, ne, ali to je bio moj Labubu. Bežimo odavde! U pomoć! Vija nas! U pomoć! O, kako mala flašica. Baš je slatka. Oho! Da, ja sam dobila flašu srednje veličine. Jao! Da. To sve moje. Devojke, sklonite ruke. Hajde, Jennifer, ti počinješ. Pa dobro. Barem mogu prvo probati svoju kolu. O, to je žele sa ukusom kole. Ukus je ekstra. Šteta, šta je bilo tako malo? Eto, nemam više. Ko je sljedeći? Sada ja. Jedva čekam da probam. Ne mogu da istisnem. Hajde, bre. Čini se da mi nedostaje snage. O, ideja. Izvini, Rebeka, ali potrebna mi je tvoja gumica. Da, tako je. I uzet ću još jednu i još. Šta se dešava? Gotovo, neću više. Dakle, stavit ću gumicu na flašu. Tako je. Ovo bi trebalo da mi pomogne. A sada čekam. Da, moj plan je uspeo. To je mnogo slatko i ukusno. Jako mi se sviđa. To je najbolje što sam ikad jela. Zapravo ti si pokvarila moju frizuru. Ovo ću uzeti sebi. Kako da ne? Daj mi. Dobro, osvetit ću ti se drugi put. Sada jedva čekam da probam svoj slatkiš. Ja nemam dovoljno snage. I šta da radim? O, tačno. Sad ću napraviti malu eksploziju. Sad će biti zabavno. Merim vreme i... sakrivam se. Šta? O, ne! Šta je to bilo? Da, sve uspelo. To je jako ukusno. Super. O, da, upravo si. O, ne. Ovo su najkiseliji bombone. Da, dobro je što sam dobila malu porciju. Ali i dalje se plašim. A mene moje porcije isto plaši. Ali najmanje sreće sam imala i ja. Zašto? Mogu zamisliti šta ćete mi ti. Jo, da li sam ja prva? Okej. Nadam se da ću preživeti. O ne! Kako kiselo! Ne mogu da kontrolišem svoje lice. Osmeh? Da, to je baš moćno. Skupit će 1.000.000 lajkova. Šta je bilo? Šta to radiš? Vreme je da probaš svoje bombone. Jao, da, tačno. Dobro, šta da se radi? Moram probati to. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Hitno mi treba voda, molim vas. Da, evo. Hvala. Znate šta? Dobila sam dobru ideju. Sad ću rastvoriti svoje bombone u vodi, a zatim popiti sve to. Mislim da će mi tako biti mnogo lakše. Spremna sam da probam. Bitno je da se ne koncentrišem na ukusu. Jao. Devojke, nešto nije u redu. Čini mi se da gubim sve. Mamice! Mirno, ne paničite. Sad ću ja pomoći.
Dakle, jesu svi spremni? I... Šta? Nemoj. Šteta. Tako sam htjela da pomognem. O ne, da li je sada moj red? Potpuno sam zaboravila na svoju porciju. Ja se jako plašim, devojke. Verujemo ti. Trenutak. Rebeka, gde si? Devojke, ne mogu. Mnogo se plašim, stvarno. Ne brini, mi ćemo ti pomoći. Hajde, otvori usta. Eto, bravo. Da, odlično ti ide. Ostalo još malo. Čestitam. Poslednja bombona, izvoli. Zašto? O ne, eto ga, počelo je. Oj, jadna Rebeka. Hitno mi trebaju naočare. Da, i meni. Pazite! Imam ideju. Hajde da je samo zatvorimo. Tako je. Odlična ideja. Baci kocku. Ćao svima, ovo je kulinarski izazov. Šta želi naša mala devojčica? Ja hoću tortu. Hajde, počnite da je pravite. Ako nemate ništa protiv, ja ću početi. Dakle, prvo ću sastaviti tortu. Imam kore od borovnica. I krem, također od borovnica. Stavljam koru, krem i tako radim dok ne potrošim kore. Zatim ću premazati tortu kremom. O, da, tako je. Ispalo je prelepo. Odozgo prekrivam tortu fondanom. I odseći ću sve suvišno. Okrećem tortu. To je to. Sad je mogu ukrasiti. Dodajem sliku Rumi i njeno ime od pirinčanog papira. Odozgo pravim ljubičaste rezance od fondana. Uspelo je. Kako si to super smislila, šefe? A ja imam šarenu tortu, zar to nije super? Nije loše. A šta je kod Mije? Odlično. Hvala, šefe, trudila sam se. Dakle, sad ću napraviti ukrase za moju tortu. Uzet ću crno testo i nacrtati konturu. Super! Sada dodajem druge boje. Okrećem i to je to. Gledajte, ispao je naranđast nagator. Dodajem više različitih palačinki na tortu. Svaka čast. Čekajte, ja još nisam napravio tortu. Dakle, uzimam šareni krem. Aha, tako je. Prekriću tortu kremom različitih boja. Gotovo. A sada vadim testo. Izrezat ću labubu uz pomoć kalupa. Da, sklanjam sve suvišno i eto, uspelo je. Šaljem u rernu i čekam da se ispeče. Još malo, to je to, može da se vadi. A sad ću nacrtati detalje. A uši se mogu pojesti. Treba mi samo njuška. Da, ispalo je super, ili da? Kakva smešna torta je kod Kurta. Nemoj se smejati moj torti. Smirite se. Bolje pogledajte kako ću sada napraviti jestivu figuricu Rosine omiljene lopkinje, Rumi. Ovome su me učili u školi šefova. Odlično. Glava je spremna. Stavit ću telo i to. Ispalo je predivno. Bellissimo. A ja sam napravio labubu. A ja imam balerinu Cappuccino. Svaka čast, deco. Uspeli ste. Hajde, ukrasite svoje torte i daćemo ih Rose. Prijatno, draga. Wow! Napravili ste sve ove torte za mene? Ozbiljno? Presrećna sam. Hoću da probam ovu roze tortu. Baš je lepa. Mnogo mi se sviđa. A šta je ovde? Opa! Šarena torta. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Nije loše.
Tu je torta u obliku kante rezanaca sa rumi. Ekstra! Jedva čekam da probam. To je prelepo! Ali, ko je pobedio? Ne mogu da izaberem. Dobro, svi ste pobedili. Da, svaka nam čast. A sad mi se jede pasta. Ja sam tako gladna. Odlično. Jao, između njih dvoje jaka konkurencija. Prestanite više da se svađate. Bolje pogledajte kako radi profesionalac. Da, deco, učite od mene. Dakle, uzimam ringlu, na nju stavljam šerpu sa vodom. Zatim ubacujem špagete da se kuvaju. A sada uzimam leveno meso i pravim u njemu udubljenje. Stavljam unutra špagete, prekrivam slaninom i umotaću sve u foliju. Tako je. Stavljam to sve u reznu i čekam malo. Eto, sve je spremno. Hajde da skinemo foliju i isečemo sve. Kakav miris. Ispalo je prelepo. Nadam se da ste sve naučili. Hajde, Mija, uzmi rezance. Kuvaj. Naravno, hvala vam, šefe. Sve sam shvatila, ali ja želim da obojim svoje rezance. Dodat ću par kapi jestive boje u vodu. Uzela sam plavu i roze. Ako to sve promešam, dobit ću ljubičastu. To je to, rezanci su već spremni. Imam roze, plave i ljubičaste. Šta je to bilo? To se Kurt igra. Kurt, a šta si ti uradio? Izvinjavam se. Dobro, ja uzimam testo, stavljam ga u kalup u obliku lega, unutra stavljam sir i prekrivam komadićem testa. Da, zatim čoseći sve suvišno, otopit ću u tiganju komadić lego maslaca i staviti svoje lego kocke da se prže. Kada sve bude spremno, stavljam sve na lego tanjir. Gotovo! Rose, brzo probaj! Da, Rose, prijatno. Wow, super! Dakle, od čega da počnem? Hajde da probamo ovo. Izgleda jako primamljivo. Uzet ću pače. Ukus je odličan. Svidjelo mi se. Šta je dalje? Kakva lepa pasta. Ona je šarena. A kakav je ukus? Ekstra. Idemo dalje. Opa, to su lego kocke. Nevjerovatno. Sad ću probati. Oho, punjenje od sira. Ali ko je pobedio? Znam. To je brat Kurt. Da, znao sam da Rose obožava lego. A sad mi napravite burger. Jel može? Dobro, a gde je Mija? Gde je nestala? Vratila si se. Da, išla sam po sveže krofne. Dakle, uzimam krofnu i stiskam na nju šlag. Dodajem sveže jagode, a zatim kolač i krofnu odozgo. Par ukrasa i gotovo. Što nije u redu? Draga, pa to uopšte nije to. Hajde da ti pokažem kako izgleda pravi burger. Treba ti pljeskavica, a ti nemaš. Šta je, Kurt? Ja sam napravio lepinje od pirinča. Stavit ću je na tanjir, preko staviti pljeskavicu, posle sir, paradajz, salatu i pirinač. I na kraju prelivam sve plavim sosom. Gotovo. Šta kažete, šefe? To također nije to. Ti nemaš lepinju, pa sigurno ste jeli burgere. Zašto ne znate kako izgledaju? Dobro, sad ću vam pokazati kako izgleda pravi burger. Gledajte, ja imam sve strogo po receptu. Ali hajde da ga ukrasim. Posuću svoj burger makom, ubaciti u centar mač i ukrasiti sve kamenjem. Gotovo. To je savršen burger. Rose, probaj. Wow, svaka vam čast. Probat ću prvo plavi burger. A šta je sa njim? Sav se raspao. Eto, sad su mi sve ruke u pirinču i plave. Odvratno. Šta je ovdje? Ovaj burger izgleda super. I ukus je prelep.
Idemo dalje. Šta je tu? Pa to je slatki burger. Neverovatno. Sad ću probati. O, da, prelepo. Ja obožavam slatkiše. Ali ko će pobediti? Rešeno. To je sestra Mija. Da, pobeda je moja. Ja sam srećna.